opušteno. Dobroveče, poštovani gledalci televizije. Evo nas i ove zimske večeri. Ovde u te galeriji, ušuškani i okruženi slikama, ali ćemo pričati ovoga puta o knjigama. Zapravo naša sugrađanka Aranka Kiš, pesnikinja, ali prozaista, nedavno, zapravo krajem prošle godine, imala je promociju svoje poslednje šeste knjige na Otvorenom univerzitetu i predstavila se sugrađanima sa proznim tekstovima. Pre toga je pet zbirki pesama, a evo je sada i sa jednom zbirkom priča. Dakle, razlog njene promocije jeste da se sretnemo ovoga puta i ove zimske večeri, evo ovde u te galeriji. Ja pozdravljam Aranku, dobrodošla. Ova te galerija je uvek otvorena za stvaraoce i umetnike. Hvala vam lepo na pozivu, veoma mi je lepo ovde, volim prolaziti i malo proviriti kroz izlog i zapeti pogledom za poneku sliku, tako da drago mi je u ovakvom jednom ambijentu da se održi neko druženje. Da, pre nego što krenemo o ovih pet zbirke, evo ja držim ovu poslednju čija je promocija bila. Ono što je mene od samih korica fasciniralo jeste, to je slika Radula Boškovića, mog velikog prijatelja, izuzetnog slikara, čiju sliku evo imam i ja ovde u svojoj galeriji, tako da je eto nekako sudbinski povezani sa vašim koricama i sa slikom ovde. Da, žene su u pitanju i knjiga se zove Žena o ženi ženama. Dakle, ovo je nešto što upućujete ženama i kako je bilo na promociji? Pa na promociji je bilo fantastično. Prvo su me malo uplašili jutarnja izvinjenja zbog različitih virusnih periodje virusa, prehlade, kijanje i tako dalje. I na kraju je ispalo da u suštini možda se i tražilo mesto jedno više slobodno na promociji. Napunili smo na Otvorenom univerzitetu veliku salu. Tako da je bilo prelepo, svi zadovoljni, sretni, opušteno. Jedno prijatno druženje u ovom sivom današnjem vremenu. Je li bilo muškaraca na promociji? Jeste. Bilo je ih, čak je ono bilo meni simpatično da su mi prilazili i govorili da u suštini žele svojim suprugama da poklone, ali da ipak pišem njima. Pa da to bude onako simpatično kao njihov gest prema svojim suprugama. Mada su dolazili u stvari i bračni parovi i ostali prijatelji, pomalo ljubitelji lepe reči i ljubitelji možda nekog novog ili nečeg, da tako kažemo, prozaičnog u ovom vremenu. Sećam se Duška Radovića, njegove sjajne zbirke o ženskom, tako da evo i sad imamo žena, ali zanimljivo je da se žena obraća ženama, a on se takođe obraćao ženama. Da li ste se nekako opredelili da neka naredna knjiga bude i obraćanje muškarcima? Pa u suštini ova knjiga je više priča o osjećanjima. Ja mislim da u ovim osjećanjima se pronalaze i sami muškarci, ako ono što se kaže ukradu od svoje supruge knjigu i u prilici su da je pročitaju. Više su tu priče vezane za osjećanje, za momente kada su ljudi usamljeni. Ja sam pisala kao žena o ženi ženama, ali ima tu gde se dotiču u celoj knjizi tema odnosa muškarca sa ženom, ženom sa ženom. Ne mislim intimno, nego mislim baš onako sociološki, kako se mi znamo poneti međusobno, kako se znamo ili poštovati ili podmetati jednu drugom nogu, ili biti oduševljeni lažno ili iskreno. Znači, u suštini je priča o životu, o samom životu, zašto žene ponekad glume super heroje umesto da se oslone na muškarca i na njegovu pomoć, zašto se muškarci ponekad osjećaju izgubljeno u celoj toj priči, kada bi oni hteli da pomognu, ali ne znaju kako da pomognu. Znači, ipak smo mi pomalo dva sveta. Ne možemo jedni bez drugoga. Ali ne možemo jedno bez druga. Ja sam pročitao knjigu koju ste mi poklonili, dakle, i također hoću samo da potvrdim ovo što ste rekli. Bolje ćemo upoznati žene. Ženu svoju, ali i neke druge žene. Kad kažem druge žene, mislim i na sestre, i na majke, i na komšinice, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, priče koje probuđuju, bude u nama neka osjećanja, neke, da kažem, tajnovite delove žena,
Dakle, mogu nam pomoći u svakom slučaju. Trebalo bi. Da. Nadam se. Ali pre nego što dođemo još temeljnije do ove knjige, poslednje, dakle šeste, ovih pet knjiga ste takođe pisali, a da nam kažete otprilike kako su nastajale. Evo, ovo je iz 2023. godine. Yes. Pa imamo 2021. pa 2019. Yes. A potom... 18. 16. i 15. Dakle, kako je to krenulo? Jer pesnik pre nego što objavi prvu knjigu, poprilično pesama napiše, objavi nekom zborniku, nekom časopisu, ponegde. Kako je kod vas krenulo sa to sa pisanjem pesama? Pa, u suštini, pretpostavljam da većina ljudi koji se late pera i papira i svoje osjećanje iznose su zbog nečega se nešto probudilo u njima i nešto što moraju da izbace iz sebe. E sad, ja ponekad delujem relativno zatvorena osoba, sklona sam da se sklonim, da se uvučem u senku i tako dalje, ali su mi rekli prijatelji, pokušaj da pričaš i da te svoje bolna osjećanja izbaciš iz sebe i možda će ti to pomoći. I tako je to i krenulo. Imala sam zaista veliku podršku jedne naše spisateljice, Dijane Uherek-Stevanović. Da. I ona mi je u jednom momentu rekla, kaže, aj piši, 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 piši. Ja sam to pisala. Neću ni da kažem da sam napisala za jednu godinu 1000 i nešto pesama, od kojih verovatno 20 vredi, a onih ostalih, da ne kažemo, da su za popravku, ali nebitno je. I onda mi je rekla, kaže, ti meni ne veruješ da ti dobro pišeš, ajde pošalji na jedan konkurs. I ja, igrom slučaja, prvi konkurs koji sam poslala bio je konkurs Miroslava Mike Antića u Indiju. E sad, neko koji je tek uhodava se u taj pesnički krug, što bih ja rekla još ide u pelenama, taj ne zna kakav je to konkurs. I ja sad na taj konkurs poslala pesmu i kažem ja njoj, slušaj Dijana, vidi, ja sam našla jedan konkurs i poslala sam. Ona se izbezumila, kaže, joj Bože Aranka, to ti je jedan od najtežih konkursa. Kaže, kako misliš najtežih konkursa? Pa kaže, tamo se šalje preko 1000 pesama, oni 400 stavljaju u zbirku. Kaže, gde si se baš toga žena osetila? Na to sam nabola. I prošlo je neko vreme i sad ja ni ne očekujem neko javljanje. Međutim, stiže mi poruka i kaže, draga gospođa Aranka, prošla vam je pesma u zborniku, da li želite da prisustujete promociji zbornika? Ja totalno izbezumljena, zbunjena i kaže, da, naravno, hoću, pa kad ću? I onda je, zovem Dijanu i kažem, Dijani, zamisli šta se desilo se da mi prošla pesma. E sad, ono što treba da se zna, što je isto jedan interesantan moment, je li naruče se te knjige i te knjige stignu poštom. I sa prijateljicom smo sedali u kafiću Bos i pijuskamo limunadu i gledamo u paket koji je bio ovako spakovan. I sad to bi trebalo otvoriti i videti svoju prvu pesmu objavljenu u jednoj zajedničkoj zbirci. I ništa, mi nas gde gledamo jedna u drugu, skupljamo hrabrost. U jednom momentu kažem, znaš šta, bude što bude. I ja otvorim ovaj paket, je li onaj papir na njemu, knjiga Garavi sokak, dve guske na njoj. Znači, to mi je ostalo onako nekako, kao ne znam, kao neki simbol toga da u suštini mogu da krenem, mogu da radim, znači nekako te guske su valjda, ta belina tih gusaka mi je dao neki podstrek, neki polet, neka krila, pozajmila smo u stvari njihova krila i tako je to krenulo. To je prva pesma je bila 2014. objavljena i ta zbirka Garavi sokak ima nekakav poseban neki značaj za mene. Od tada svake godine šaljem na taj konkurs i na svu sreću svake godine mi prolazi pesma u toj zbirci koja je zaista jedna od pod strogim kriterijumom je. Ove godine čak mogu da se hvalim, čak tri pesme su mi u zbirci. Čestitke. Hvala. Ta zbirka Garavog sokaka koju je Mika Antić napisao se upravo odnosi na decu. I to, ajde reću, na svu decu sveta, ali prevashodno na romsku decu, koja su prekrasna, predivna i tako dalje. Da li nam možete vi, pošto imate zbirku dečijih pesama, da pročitate po nešto odatle? Pa, mogu. Evo ja ću da budem onako... Možda da krenemo, vreme je za spavanje.
kada na spavanje treba poći, lepa uspavanka ima čarobne moći. Obuci pižamo, operi zube, uskoro će vile cvetovima da zatrube. Mesecu ćeš biti novi drug, s novima lepim do jutra napravit ćeš svetom krug. Dete malo u san se sprema, majka mu tiho u spavanku peva, glavica na jastuku drema, ništa lepšeg od toga nema. To bravo. To je jedna i evo još jedna, onako malo šaljiva. Obično kažu da su zdrava deca nestašna, pa i mala Nina spada u prilično nestašnu dečicu. Mala Nina. Moja mala Nina uvek pravi lom, kada se kupa, najviše voli brodolom. Svojim tročočkašem po dvorištu juri, na sve naleće, padne, pa se duri. Uvek nešto radi, pravi je zvrk. Juče je mačka povukla za brk. Stani malo, Nina, ne juri tako. Ti si devojčica, uspori malo. Rukom odmahne, poput prave dame, i nastavi da pravi nove zavrzlame. Da, bravo, sjajno. Mada je ovo pesma za uspavanku prva. Mi nećemo da spavamo, tek smo počeli emisiju, ali hajde da nam otkrijete koje ste vi pesme, da li se sećate nekih pesama iz svog djetinjstva ranog, uspavanke ili pesme iz osnovnih škola, obično se sećamo Zmaja i ove Jovanovića ili ne znam, Ršumovića ili već koga. Pa u suštini ja mogu da kažem da spadam u one čitaoce, one koji čitaju sve i svašta. Jedne godine sam odlučila da odem u biblioteku i svake dve nedelje sam uzimala tri knjige, ali vrlo interesantan odabir. Abecednim redom. Znači, prve jedne nedelje sam uzela tri knjige, iskreno da vam kažem, ne sećam se kojih imena. Bilo je to i proze, bilo je i drame i bilo je svačega. Sljedeće dvije nedelje išla sam na B slovo i tako. Tako da nisam nikada imala nekog koga sam posebno izdvajala. Za mene je, možda i za većinu žena, Desanka Maksimović, onaj neki, da kažemo, vrh poezije koja je i lirična, i umetnična, i osjećajna, i tužna, i nekako ta Desanka Maksimović mi je ostala u nekom, da tako kažem, tom detinjastom svetu. Posle su mi se dopale ove druge pesme, ovih pesnika koji, recimo, govore o tome da će i dalje napraviti neke nastašluke, jer sve njihove greške će biti samo posle njihove greške. Tako da ne bih posebno izdvajala nikog, nijednog pesnika. Svi su oni meni dragi na svoj način. Sada, recimo, od Matije Bećkovića, znači ono njegovo šerećanje ili terećanje, ne znam. Da, ćeraćemo se i oči, tako dalje. Znači, meni je to toliko simpatično. Nekoliko puta sam ga uživo i slušala i mislim da sama pesma ima neku simpatičnu poruku, ali kad je on predstavio, onda je nešto zasebno. Tako da ne bih posebno nikog izdvajala, svako ima u svačijoj poeziji, da tako kažem, i mojih prijatelja čije knjige, zbirke imam i čuvam ih, pronalazim pesme koje su mi drage, pesme koje bih, na neki način da kažem, baš bih hvala da sam ih ja napisala, znači baš su me onako dotakle, baš sam se prepoznala u njima. Lepo govorite o svojim kolegama. A da li se družite? Kako se družite sa pesnicima? Pa znate šta, ima ovdje u Subotici tri pesnička kluba. Jedan je pesnički klub Orfej. On je onako malo na zalasku, ređe stižem tamo, rano imaju svoja predavanja. Član sam i Srpskog kulturnog centra Sveti Sava. E sad, kod njih više mogu da stignem vremenski, oni su od 7 sati, svake druge srede, da, naveče. Onda mi je to nekako lakše. I Dijana zna da organizuje večeri udruženje balkanskih umetnika, gde ona često poziva goste. I to se obično održava tamo blizu u Trubaduru. To je jedan onako kao kafić i tako ima neki mali bojemski šmek. I polumračno je, muzika je tiha
ali ljudi se osjećaju kući, jednostavno prijatno im je, nije ono klasično, moraš da budeš ukočen i ne znam u štoglje, nego je to jedna onako simpatična priča po meni i u suštini to su neka druženja. Pored toga postoje ovi konkursi koji različita udruženja, Majdan iz Požarevca, pa onda imamo ovoga iz Beograda kod Bore. Znači ima različita druženja koji eto, daju svoje neke konkurse, na te konkurse ljudi pošalju svoje pesme i kada se taj zbornik promoviše, onda mi možemo otići na ta njihova druženja. I jednostavno održavamo, internet je čudo. Znači priče, dolasci, odlasci. Sa gospodinom Ratkom Belićem prošle godine smo bili 3 dana Rovinj, Pula, na jednom zagrebačkom, da tako kažem, organizator, glavni organizator iz Zagreba, ali se sve to odigralo u Puli, u Rovinju. Bili smo u Sarajevu, spremamo se i spremali smo se za Tuzlu, ali nekako ovo krizovo vreme i nešto odustali smo od toga. Ali imamo različite pozive, evo spremamo se i za Beograd, bili smo u Indiji, tako da ima nas na više mesta. Pomalo je mali krug tih ljudi koji pišu i koji se pojavljuju na tim druženjima. I onda je vrlo interesantno, uvek sretneš 5-6 novih poznanika, u stvari stekneš novih poznanika i imaš gomilu starih poznanika koji su isto u tom nekom pesničkom miljeu, u tom nekom druženju. Sigurno da je zanimljivo, pored, da kažemo, okruženja kojeg ste pominjali ovde u Subotici, manje više, upoznati i pesničko stvaralaštvo, evo, pominjate Pulu, Rijeku, pominjate Sarajevo, pominjate, znači, neke prostore koji su, pretpostavljam, i pomalo drugačiji, pa je to tek susret sa nečim što neko drugačije možda vidi, piše i njima da upoznaju vas. Zanimljivi su susreti. Jesu, zanimljivi su, pogotovo kada recimo stignemo do Hrvatske, naravno oni jeli, govore sa taj hrvatski jezik, i onda ja se nađem umako zbunjena, ne razumem uvek svaku reč, razumem celu pesmu, ali me onako neke reči onako zvuči interesantno i nepoznato. I onda su se šalili nam onako, kad ja posle pitam kao izvini, ali ta reč, i onda kao, kako ne možeš da znaš? Kažem, slušaj ovako, ajde da se dogovorimo. Ja sam Mađarica po nacionalnosti. Mm-hmm. Ja ću tebi pročitati pesmu na mađarskom. Baš me interesuje koliko ćeš ti da razumeš. Da. I onda se svi tamo nasmijemo, nije to zlonamerno i to je u suštini, mislim da mnogi pesnici međusobno koji se druže i cene se i poštuju jedno drugog i sva ta različitost je u stvari jedno bogatstvo stvaralaštva. I treba da bude različito. Svi negde da se pronađemo. Ja čitam nečije knjige gde se pronađem u jednoj pesmi i čitam knjige gde se pronađem u 15 pesama. Čitam knjige koje posle treće pesme stavim na stranu i rekla sam ja se ovde nigde ne pronalazim. Znači, to je ta razlika u ljudima i u stvaralaštu. I kao i slikarske tehnike, tako smo i mi pletemo reči, spajamo, stavljamo nove, izmišljamo nove i u stvari stvaramo jedan novi svet. Da. Ipak dolazi ovde u Suboticu, dolaze, dakle, pesnici, hajde kažem, koji su nekako i u lektiri, koji su nekako opšte prihvaćeni, koji su već u godinama, koji su značajni pesnici sa ovog prostora. Bilo to i ovde u Subotici imamo pesnike na srpskom, na hrvatskom, na mađarskom, na bunjevačkom i tako dalje i tako dalje. Da li pratite njihove nastupe? Pa, pošto u Srpskom kulturnom centru najčešće gostuju, veoma često sam prisutna na tim njihovim, da kažemo, predavanjima ili u stvari više to upoznavanje sa njihovim radom. Za Hrvatsku malo teže, ali sa druge strane, recimo, pratim rad Dražena Prčića, koji piše na hrvatskom. I čak imam nekoliko njegovih knjiga. Pratim, recimo, on više piše prozu, ne piše poeziju, ali pratim njegovo. Pratim tu i tamo kad na neki način ulovim neki termin koji se poklapa, moj slobodno vreme i taj termin kad se pojavi, onda pokušavam ispratiti i te, da tako kažemo, te bunjevačke pesme. Imaju svoj poseban šmek, meni je to interesantno. Ja sam odrasla u sredini gde
nije bilo ni Hrvata, ni Bunjevaca, ni Mađara, ni Srbina, nikoga, svi smo mi bili jedno. Ceo razred, kad mene pitaju ko ti je išao u razred, ja uvek kažem, ja sam imala Makedonku, Mađara, Hrvata, sad je Bunjevac, a onda je bio Hrvat. I mešano. Da. Ja dolazim iz mešane porodice, znači, što bi se reklo, ko Vegeta, u svašta se mešam. Da, karakteristično za Suboticu. Jeste. E sad, Aranka, kako to pesmo nastaje? Često puta, pošto smo okruženi slikama, ja pitam moje goste koji su iz tog miljeja, znači iz likovnog stvaralaštva, kako to pred belinu platna, kako pred belinu papira? Pa, većina mojih pesama nastaje u toku noći. Znači, ja se bukvalno probudim sa stihovima. Znači, jednostavno probude me stihovi, da tako kažem. Onda tu, pored glave, na polici imam uvek pripremljene papire, jedno 6-7 olovaka. I onda se to, znači, ne pali se svetlo, ne pali se ništa, nego u mraku se to napiše. To se u tom trenutku napiše. Ako ne napišem, do ujutre je nestalo. I onda ujutro rano se probudim i onda pokušavam da dešifrujem samu sebe, pošto je to tako jeli napisano. Najinteresantnije mi je kad mi se slučajno zaboravim pa mi se poklope dve pesme, tek je to interesantna varijanta. I onda se to dorađuje. Jer to je da tako kažemo, neki kostur te pesme koji u suštini se rodio u toku noći. I onda to treba malo doterati, neki redosled reči, malo dodati, malo oduzeti, ponekad se dešava da ima viška. I u suštini ja spadam među one pesnike koji, ili da tako kažem pesnike, sad je to baš onako jaka reč, spadam među one ljude koji priznaju da u suštini dorađuju svoju napisano delo, jer se, mislim da se treba truditi da to bude što značajnije, što čistije, što jednostavnije, što pitkije, za široku masu ljudi. Ja lično cenim ljude koji koriste neke reči za koje ja moram otvoriti Google rečnik i takve stvari, cenim ja njihovo, ali više volim da budem prizemna, da napišem pesmu koju će bilo ko moći da pročite i bilo ko moći da razume. Jer kad ja moram da razmišljam o nekim rečima, onda tek neko ko nije u tom miljeu, posle treće rečenice stavit će dole knjigu. Vi čitate dobro svoju poeziju, a kako je svom iskustva? Da li ste ponekada nekog zamolili i dali nekom da čita vašu poeziju? Bilo je jedno vrlo interesantno predstavljanje moje treće zbirke. Ona je dvojezična zbirka i Dijana Uharek me zamolila da ona ima jednu svoju učenicu koja izuzetno voli da čita ovaj pesme. I sad, meni je bilo malo onako, zainteresovala sam se da u suštini devojčica od 10-12 godina u knjizi koja je pretežno ljubavna poezija, šta je ona mogla da pronađe koju bi ona htela da prezentuje? To je dete, 10-12 godina, znači šta je. I ona je našla, ja sam joj dala slobodu, obično dam slobodu svojim prijateljima koji žele da pročitaju nešto, dala sam joj slobodu da odabere. I kad je to dete tu pesmu predstavilo, kad je to dete tu pesmu pročitalo, onda sam shvatila da moje pesme su još bolje nego što sam ja mislila. Znači, čak i ljubavna poezija može da bude poezija koju jedna devojčica može da pročita. I da to ne bude, da kažemo, onako neobično za njene godine. Dakle, lepo je čuti svoju pesmu i kada drugi govore. Pa znate šta, u suštini ja se obično iznenadim kad čujem druge kako čitaju moju poeziju, jer verovatno ja čitam moju poeziju zato što su to moje reči, moje misli, moje osjećanja. Ali sa druge strane, mislim da me obogaćuje kad ja to čujem neko drugi kako osjeća tu pesmu. I u stvari, to je prava stvar. Jednom su mi rekli da ako neko uzme tvoju knjigu i pronađe se u tri, pošto obično ima 50-60 pesama u jednoj zbirci, ne pravim debele zbirke, ako se pronađe u dve, tri pesme, on nađe nešto interesantno u dve, tri pesme, onda je knjiga već uspela. Dovoljno. Jer ona treba da se proširi. Znači, svako će se pronaći u nekoj od pesama. Čak recimo, ja sam se iznenadila
jednoj starijoj gospođi sam poklonila svoju zbirku. Ne sećam se iskreno rečeno sad već da li je to bila prva ili druga. I kad sam se srela sa njom, ona mi je rekla, kaže, pronašla sam se u jednoj pesmi. I kaže, plakala sam. Ja kažem, ja, to je ljubavna pesma, zašto ste plakali na ljubavnoj pesmi? Pa kaže, da. I onda se podsjetim da u stvari postoji jedna pesma gde u suštini bračni drug traži bračnog druga u krevetu, znači da je postelja prazna, da je hladna, da je on ostao sam. I ona se seti svog oca koji je bio jako bolestan. I on je bio sam u svojoj sobi, ona je bila sa svojom porodicom u drugoj sobi. I često bi se budila na to da tata šuška i traži. Mm-hmm. I kaže da je to nju, recimo, izuzetno dotaklo. Evo, dok ne dođemo do ljubavnih stihova vaših, to neka bude u drugom delu emisije, a jel možemo ovaj deo emisije da završimo možda sa upravo, evo, vašom poslednjom knjigom, pa da nam pročitate po nešto. Evo, sad ćemo da nađemo. U stvari, obeleženo je, samo nije sve jedno koja. Želja. Budi nežan. U njenim željama on nije ni crn, ni plav, ni sed, ni sa bradom, ni sa brkovima, ni visok, ni nizak, ni krupan. U njenim maštanjima on je nežan. U njenim mislima nije on ni ćutljiv, ni pričljiv, ni hrabar, ni snažan. U njenim željama on je samo nežan. U njenim mislima nije određen lik ili boja očiju, tamna, plava ili zelena, da li na bradi ima rupicu ili kada se smeje na obrazima. U njenim željama on je samo nežan. U njenim mislima njegov dodir je uzbuđuje. Zadrhti od njegovog poljupca i poželi još i još. Njegov dah ostavlja tragove na njenoj koži, njegov uzdah upleten je sa njenim, njihov miris povetarcem putuje unutar postelje, pokret tela sa telom se usklađuje, dok se usna usnom naslađuje. U njenim mislima on je nežan. U njenim mislima želja putuje da pronađe ruku, zagrljaj, sigurnu luku za svoje snove, jedno telo uz koje može da se pripije, jedan dlan u koji svoju ruku sakrije, prste u koje svoje prste uplete. Njena je želja samo da je on nežan. Sjajno, eto, mogu da kažem na kraju da to zbilja imponuje muškarcima čuti ovu priču i neka to bude za kraj, kao i na svim televizijama ići će reklame, pa ćemo nastaviti ovaj ugodan razgovor. U redu, hvala. Opušteno. Evo nas, poštovani gledalci televizije, u drugom delu emisije sa Arankom Kiš vodimo razgovor, ugodan razgovor, a zapravo slušamo i poeziju i prozu, lepe reči, uživam u ovoj zimskoj večeri. Bile su baš lepe i pesme koje ste pročitali, koje ste na početku ove emisije, a pogotovo ova priča u kojoj rekao da imponuje muškarcima čuti kako to žene zamišljaju ili doživljavaju ili već kako. Ali, pošto je ljubavna poezija u pitanju, jel možemo da pređemo i na ljubavnu poeziju? Možemo, naravno. Hajde da nam pročitate nešto iz ljubavne poezije. Može, naravno. To je iz zbirke, kako se zove zbirka? U šapatu snažna osjećanja. Dobro. To je peta zbirka. Korice je isto naša jedna pesnikinja, divna, radila. To je njena jedna slika koju sam ja... Divna Lulić Jovčić. Jeste. Sjajno. Ja sam nju zamolila i bila sam izuzetno oduševljena kad sam ja, osim njeno dozvole da koristim njenu sliku za Korice, dobila grafičko rešenje cele knjige. E, divno, poza. Divno. Kaže, osvajaj me. Osvajaj me pogledom, osmehom, nežno, polako. Neka reči budu tihe, blage, a dodiri nevini, slatki. Osvajaj me iskrenošću, šalom. Osvajaj me igrom kojom
smo oboje osvojeni. Pa da, baš lepo, baš lepo. Da. A da čujemo još neku? E, ovo je moja molitva. Neka se želja u tebi pokrene kada se moje ime spomene. Neka strast u tvojim venama ključa, seti se svih naših svanuća i žar u prstima neka te boli, seti se kako smo sretni bili i da smo još uvek sretni biti mogli. Neka ti moji šapati u uhu ostanu, moje reči molitva postanu. Seti me se kada moj miris osetiš, kada za novi dan uzalud moliš, kada ti pramen u ruci kao vatra gori. Seti se šta smo sve imali i šta smo sve imati mogli. Seti se mojih reči, seti se mojih molitvi. Pa divno, da, i ova druga pesma, pa reći ću i to, imponuje. Imponuje, pa ponekad da svi prolazimo i kroz rastanke, da. Svi prolazimo i sastanci i rastanci su deo naših života. Ali Jaranka, kada nam otkrijete, imate li neki ritam kada se obraćate stihovima deci, kada ženama, kada muškarcu, kada je to ljubavna ili to tako dolazi noću nenadano? Nemam određeni ritam. Jednostavno mislim da to osjećanja koje se rađaju negde u dubini duše, pa onda onako guraju se napolje. I onda zapišem u tom trenutku tu poeziju koju sam na neki način sanjala. Znači, da li je to sad obraćanje ženama, da li je to obraćanje muškarcima, da li je to obraćanje nekom detetu. Ja čak imam u zbirci za decu dečje mudrolije u kojima se družim sa jednom devojčicom koja ima čak punih 5 godina. To je jedna buduća zbirka u nastanku. Recizente već imam, sad još ja jedino da ih odaberem pa ove priče. Jer, recimo, to su kratke priče koje govore o deci i o njihovom dečijem svetu i u tome kako oni mnogo lepše rezonuju sve to i kako oni to mnogo lepše prihvataju te teške situacije, ne prave dramu od toga, mi znamo da napravimo dramu od sitnice koja je apsolutno nepotrebna. I nekako sam ja tu pronašla tu moju prijateljicu od punih čak 5 godina, koja me uvek digne, što bi se rekla, iz neke melanholije ili iz nekog tužnog trenutka. I to je, recimo, jedna buduća zbirka. Da li je to sad posebno neko obraćanje svom unutrašnjem dečijem ja? Ne znam. Verovatno jeste. Sećam se, kada sam počela da pišem, onda su mi nekoliko kolega iz Svetog Save rekli: voleli bi da smo zadržali u sebi to tvoje detinjasto naivno pisanje. Jer još uvek znaš da koristiš jednostavne reči, još uvek znaš da koristiš jednostavne stihove, da puno kažeš kad se dva puta pročita. Za prvi mah deluje jednostavno, drugi mah deluje duboko. I verovatno je to neko bogatstvo pisanja. Kažu da pravi veliki umetnici pokušavaju celog života da zadrže dete u sebi. A dete kao biće u stvari anđelsko biće. Da. Najiskrenije biće. Biće koje može da čak nekom odraslom da raširi krila. Da ga podigne, da poleti. Evo, sami ste u jednom trenutku rekli, ti prvi stihovi koji se napišu, pa se ipak moraju nekako prilagoditi, dotirati da budu pristupačni, to je pod znacima navoda za javnost. Ali, da li čitate, da li se obraćate, čitate svoje rane pesme i kakav je vaš hod od tada do danas? Prošlo je, evo da nećemo godine da pominjemo, od prve zbirke, od prve pesme. Desetak. ali kako danas, kako ste prodali možda u svakom stvaralaštvu postoji nekakav, ajde reći ću, kabinetska tajna, neka tajna. Svaki slikar ima neki svoj odnos, da, ali svaki pesnik ima, svaki prozni pisac, svaki
kompozitor ima svoju neki rukopis, neku svoju melodiju. I kako ste brusili svoje stihove tokom ove decenije? Pa, u suštini, ja sam, pored svega toga što obično kažu, većina pesnika kaže, ja bi prvu knjigu sakrio, ne bih ga ni čitao. I kad sam ja to jedan put čula, uzela sam, pa sam prelistala svoju prvu zbirku, koja sad već iduće godine slavi 10 godina nastajanja. I shvatila sam da, u suštini, zadržala sam stil pisanja. Naravno da sam obogatila svoj rečnik čitajući, prateći, slušajući. To je jedno neprestano obrazovanje. Znači, neprestano dopunjavaš svoj rečnik, pronalaziš neku novu reč, pronalaziš neku novu ideju, napreduješ, želiš da napreduješ, stvaraš, negde bolje, negde gore. Ali mogu reći da sam izuzetno ponosna na svoju prvu zbirku, iz prostog razloga što je u tom momentu trebalo imati veliku hrabrost, da tako kažem, to su sad već bile zrele godine, objaviti knjigu u kome se protežu te jednostavne ljubavne pesme koje bi možda napisali i deca tu negde 7. i 8. razred osnovne škole ili svega toga, jer su lagane, jer su pitke, jer su čitljive, jer se i deca pronalaze u njoj. I ja mislim da sam uspela da sačuvam negde u podsvesti, negde u duši tu detinjastost i tu otvorenost, tu iskrenost. I ponosna sam još uvek na prvu zbirku i možda bih neke izvadila, možda bih neke dodala, ali mislim da u suštini ne bih menjala prvu zbirku ni za šta. Odlično, treba je, kako vreme prolazi, sve više i bogatiti. Zanimljivo je da čovek kroz pesmu ponekad iskazuje, kroz tuđu pesmu, iskazuje neka svoje osjećanja koje možda ne može da saopšti direktno ovoj nekoj osobi. Pogotovo je to kada se pesma kroz muziku, znači stihovi kroz muziku urade i načine. Tako da pesme i poezija jeste nešto što zapravo koristimo u odnosu sa drugima. Često ćemo deo stihova, ako ne čitavu pesmu, napisati nekome za rođendan, za Božić, za Novu godinu, za nekakav praznik i tek da mu saopštimo svoje osjećanja, jer su tu kroz te stihove profesionalci nekako sublimisali osjećanja. Da li ste pokušali, imate li nekoga ko bi možda kroz muziku vaše stihove u pesmu pretvorio? Ne znam, zaista, znači, ne krećem se u takvom nekom okruženju da li bi neko to, ja mislim da sad već ljudi koji se bave muzikom, oni sami većinom stvaraju i svoje pesme. Da. Znači, oni sami ih napišu, oni znaju svoj kvalitet, svoje glasovne sposobnosti, svoj ritam, temperament i tako dalje, što bi oni znali izneti. Ali, pored svega toga, zadovoljna sam sa ovim pisanjem i zadovoljna sam sa time da ove knjige pronalaze svoje mesta na policama i ne skupljaju prašinu, nego se češće prolistavaju, da se ponegde obeleži. Izuzetno puno pišem i retko se sećam svojih pesama, barem sam mislila da se retko sećam svojih pesama, ali mi se desio jedan moment da sam na Facebooku, gde bi druge, jeli, naletela na jednu pesmu koja je bila totalno identična svojoj, mojoj, i ja napišem prijateljici, pošto je prijateljica to oslikala i na slici stavila te moje kratke stihove i sve to, i kažem joj, Bože, gde si ovo ti pronašla? Pa kažem, na toj stranici. I ona je dole, ja ne gledajući, ona je dole napisala da su to stihovi Aranke Kiš, da. A meni se to učinilo poznatim. I bila sam oduševljena. Znači, ljudi se pronalaze i recimo dešava mi se da mi kažu da su prepisali moju pesmu u nečiji spomenar ili da su u neku čestitku za rođendan uzeli 2-3 stiha iz mojih pesama. Znači, stihovi žive, ljudi se pronalaze u njima i mislim da je to najveća nagrada za jednog čoveka koji piše, da se ljudi prepoznaju u tome. Naravno. A da nam otkrijete, ko prvi sazna vašu pesmu? Kome prvo otkrijete tu vašu pesmu? Ili možda
Ko je prvi kritičar? Kritičar ne mora da bude samo ko će loše reći o nečemu, nego može i pozitivno da kaže. Dakle, ko je prvi taj koji sazna vaše stihove? Moja mama. I kakve su reakcije? Pa, ponekad ovako, ona... Mislim, ona sedi na krevetu, ja se namestim u fotelji i onda kažem, sad slušaj, ovo sam napisala. I onda ja, dok čitam svoju poeziju, ovako bacam pogled na nju, bacam pogled i onda u jednom momentu, kad vidim njen izraz lica, onda kažem, dobro je, ovo nećemo da čitamo, prelazimo na drugi. Znači, ona nekako zna me, poznaje me u dušu i ona mi je jedan od najstrožijih kritičara. I ona mi, i kad biram recimo pesme, kad jedna knjiga, kako nastaje jedna knjiga kod mene, pošto izuzetno puno pišem i puno pričam, ne samo pišem, obično odaberem nekih stotinjak pesama. Znači, dobro. To mi je prvi jedan korak, odaberem prvi stotinjak pesama i onda ih ja iščitavam naglas, pa ispravljam, pa onda izbacujem ono što ne može da dođe u obzir i tako dalje. I to se suzi na neki krug od 60-70. Onda ja napravim seansu sa mamom, odem kod nje i sad kažem, sad slušaj, sad dva sata si noja, ne mrdaš. I kaže ona, dobro. I onda ja čitam pesme i čitajući njoj te pesme i prateći njenu reakciju, kristalizuje se taj sastav koji će ući u knjigu. I onda kad ja to nekako sastavim, onda još uvek pronađem po neku, da tako kažem, neko mesto koje mi je prazno, onda u to pronađemo jednu pesmu koja će se u to uklopiti. I ono što je vrlo interesantno, ljubavne poezije su mi sve sastavljene, znači, jedan životni put. Upoznali smo se, bili smo zajedno i na kraju smo se rastali. Da li smo se rastali slučajno, da li smo se rastali namerno ili jednostavno sudbinski, ali u svakom slučaju sve tri. I dečija poezija naravno nije bila takva, ni dečije pričice nisu bile takve. I ova zadnja, trenutno zadnja, šesta zbirka se završila sa happy endom. Da. Što me je i mene samu iznenadilo. Tako da... A kakav je bio odnos sa Radulom Boškovićem, sa autorom Korice, odnosno slike na Koricu? E, to je jedna posebna priča, to se dešava, ja sam je i zabeležila. U Svetom Savi galerija njegovih slika. Ja nisam bila na otvaranju, nego sam bila nekim drugim povodom književne večeri. I jednostavno gledala sam slike i pored njih se fotografisala i pregledavali ono, pravim album za Facebook, jeli, šta sam ja videla, jer ja u suštini volim preneti sve one lepote koje mene okružuju, koje ja vidim. Da li su to, da li je to neka prirodna, da li je to neka izložba, da li je to neki pesnički susret, bilo šta. Ja u suštini volim lepotu koja mene okružuje i koja mene oduševila proširiti, podeliti, jer mnogi ljudi recimo nisu ni u situaciji da dođu na takvu neku promociju, nisu ni znali za tako nešto, možda se stide, možda ne znaju da li bi se tamo pronašli, različiti smo. I kad sam videla ovu naslovnicu, sad već naslovnicu, onda sam ja poslala mail gospodinu Radulu i pitala ga da li ja smem njegovu knjigu, na moju sliku. Knjigu staviti njegovu sliku. Da bi on meni rekao da bi on voleo da vidi šta ja želim u stvari staviti, znači čemu on daje svoje korice i svoj pristanak. I sad ja sam poslala pet različitih priča njemu, poslala broj telefona, nas dvoje smo se ispričali i pitao me samo da li imam naslov za knjigu. I ja sam rekla da imam i naslov za knjigu i eto, poslala sam. I posle dve nedelje, misleći da sad možda on nema vremena ili nije zainteresovan ili ipak to nije ono što je on želeo, ja dobijem grafičko rešenje korica. Znači, bukvalno pred Božić dobijem grafičko rešenje korica i ja pitam njega, recite mi, gospodine, koliko sam vam dužna. Jer znam da ljudi, kad mi međusobno pomognemo jedno drugom, pa se to revanširamo, pa nikad ne platiš korice, barem ja ne. Da. Upitala sam koliko će to mene koštati. I on je rekao, pa kad se objavi knjiga, ja vas lijepo molim, jednu knjigu mi pošaljite. I
meni je to bilo, kako da kažem, zaprepašćenje i shvatila sam da ima u životu lepih trenutaka, nenadanih i da još uvijek ima čoveka koji jednoj nepoznatoj ženi ispuni želju, koji jednoj nepoznatoj ženi pomogne na ovaj način. I ja sam sigurna i svesna sam toga da grafičko rešenje ima svoju cenu i koja nije mala baš. I ove godine, u stvari letos smo bili u Novom Sadu i ja sam ponela knjigu, naravno ponela sam više. Jednu sam posvetila direktno njemu i nekoliko sam posvetila. I tek tada sam ja u suštini, sedeći sa njim kod Zmajevog spomenika i pijući sok i kafu sa njim i sa njegovom suprugom, družeći se, tek tada sam shvatila u suštini koliki je on i umetnik, koliki je on, da tako kažem, poznat u tom svetu. Yes. I da u suštini ni tračak snobizma nema u njemu, nego je on, eto, jednostavno poklonio jednoj nepoznatoj ženi. Mislim da je to jedan veliki poklon. I onda tako pričajući kroz sve to, pitao me da li imam neke sledeće, da kako kažemo, planove i program. I onda sam ja rekla da bih još jednu ljubavnu i jednu za decu. I kažem ja, možda ću vam se javiti. Da. I nato je rekao, kod mene imate slobodan folder, javite se. Ne, Radule Bošković je veliki umetnik, veliki slikar, pripada korpusu najznačajnijih slikara savremenih u nas, ali je i velik čovek. Evo, ovim potvrđuje to i čini se što je veći umetnik i veći je čovek i nije taj koji će zakidati nešto ili ne, i od srca će učiniti i uraditi, tako da ja sam ponosan što njegovu sliku imam ovde u galeriji i sjajan je. Tako da... I on i njegova supruga, oboje sam upoznao, zbilja su sjajni. Evo, nekako nas navodite i na to da je na pomolu i nova zbirka, pa da nam, jel možete bar po nešto, kažu da obično neće sve da se ispriča o tome, ali bar po nešto da nam kažete o toj novoj zbirci. Nova zbirka će biti za decu. Znači, to će biti te dečje mudrolije, ona ima svoj već naslov. Pošto se ja trenutno bavim i družim, da tako kažem, sa decom koja su autistična, ja sam našla jednog dečkića koji je jako lepo crta. I poslala sam mu nekoliko fotografija koje sam ja našla na internetu vezano za decu, da tako kažem, dečije crteže. I ja sam njega zamolila da on to meni nacrta. Znači, on u suštini precrtava te i dodaje vjerovatno neke svoje sitnice i neke svoje šmekove. I što mi je bilo jako interesantno, u početku je on potpisao, znači on je to nacrtao što sam ja njega zamolila. Nacrta i gore je napisao Astrid, pošto se on zove Astrid. To je njegovo ime. I zadnjih 3-4 slika koje mi je on poslao, sad je već gore napisano Aranka, jer on je shvatio u tom svom malom svetu da on to sad stvara za mene. Da. I imam nekoliko... Koliko godina ima? 20. Dobro, neka. Da. Pošto on izuzetno lepo slik, crta. Znači, crta, to će biti radovi, kao što u dečjoj zbirci i sada ima. Da, ima. Ilustracija. Ovo su bile ilustracije dečice sa Miroslav Antić. Opet Miroslav Antić, ne znam, izgleda da je on suđen nekako. Bile su pesme napisane i učiteljica Dijana je podelio svojim koleginicama. I deca su na likovnom tim susretima slikali na osnovu pesmica. Oni su slikali svoje viđenje te pesme. Da. I ja sam odabrala 14 pesama, u stvari slika, od nekih 50-ak. Znači, imala sam jako veliku mogućnost izbora i bilo mi je najsimpatičnije, pošto ja nijedno od tog deteta ne poznajem, da se u zbirci nalazi slika i devojčice ili dečkića, sad ne sjećam se, iz prvog razreda, kao što se nalazi i deteta iz četvrtog razreda. Da. Znači, to je eto tako nešto. E sad, ovo će mi ilustrovati ovaj dečko. Pronalazimo mu slike. Ja sam pomalo stroga po tom pitanju, iz prostog razloga što želim da i njega predstavim u najboljem svetlu.
biće pričice o jednoj devojčici sa kojom se ja družim i koja uvek sa svojom onom dečijom iskrenom mudrošću vrati me na pravi put kad sam ja nekako u sivilu ili u neraspoloženju, što se redko dešava, ali dešava se. I pošto ona mene tako vrati, eto, odlučila sam napraviti jednu zbirku posvećenu baš direktno deci. Biće kratke pričice deci. Imam prijateljica koje već očekuju, koje će mi biti recezenti. Imam već koji očekuju jednu bibliotekarku, jednu učiteljicu i još jednu umetnicu. Tako da, neću otkriti njihova imena, ali će biti opet, da tako kažem, sastav recenzenta iz različitog miljeja, jer svi oni pišu, svi oni stvaraju, svi oni se druže sa decom i mislim da su oni prave osobe koje će znati oceniti taj neki rad. Pa divno. Evo, pošto će to biti zbirka za decu, ali neka bude i za veliku decu, kako se i mi osjećamo, kako se verovatno i gledaoci osjećaju, jel možemo da vas zamolimo za još jednu priču da nam pročitate, jer nekako se bliži kraj našeg razgovora, pa da... Dakle, to je priča iz poslednje zbirke, gde se žena ženama obraća. Da, žena ženama obraća. I mislim da će se i tu i tamo i neki muškarac prepoznati. Ajde da čujemo. Veruj muškarcu. Znaju biti iskreni. Muškarac, kada kaže da ne želi sa vama vezu, verujte mu, ne želi sa vama vezu. Nije rekao da uopšte ne želi vezu, samo sa vama ne želi vezu. To je jedan veoma iskren muškarac. Cenite njegovu iskrenost i samo mu mahnite i pođite dalje. Muškarac kojem su uvek neke obaveze na prvom mestu. On je jedan veoma vredan muškarac. Verujte mu, jer su obaveze prioritet, a vi mogućnost. Ako prioritet ne uspe, eto vas za utehu, verujte mu i samo se odmaknite. Muškarac koji za vas ima sve manje vremena, veoma je zauzet muškarac, verujte mu, on je zaista veoma zauzet i nema mnogo vremena za vas, jednostavno ne stigne sa svima drugim njemu dragim ljudima da bude. Malo je vremena za sve, pa eto, vama koji ste veoma bitne za njega, jedva koji minut dotekne. Verujte mu, on je veoma drag muškarac za sve druge, pa pustite njega drugima, a vi sebi drugog potražite. Prema tome, drage moje dame, volite muškarca koji vas voli, koji ima vremena za vas i kada nema, jer nađe vreme za vas. A nađe samo ako voli, a tada voli i želi da vas vidi i dotakne. Verujte. Sve ostalo su prazne priče o zauzetosti, o strasti koje ne traži dodir. Ma dajte, ko još želi nežnost bez dodira? Ako se neko prepoznao u ovoj maloj priči, nije namerno, samo eto, jutro se setih da zapišem i ove misli. Pa prekrasno, evo, ja ću čak i da aplaudiram iz prostog razloga. Naravno da smo se prepoznali mnogi i naravno da su se mnogi gledalci prepoznali. Aranka, puno vam hvala što ste nam darivali i pesme i ove priče, što ste nam raspoloženje podigli na pravi način. Eto kako pesnik u stvari obogaćuje i ulepšava svet. Još jednom da vam poželim da se družimo i sa vašom novom zbirkom kada izađe, da navijamo na vas, za vas. Da vam poželim dobro zdravlje, taj osmijeh zadržite, optimizam, družite se i budite plemeniti kao što jeste. I ja moram da odjavim emisiju. Hvala vam lepo, jako sam se prijatno osjećala i jako mi je bilo drago što sam bila vaš gost. Hvala ti, hvala vam. Evo, poštovani gledoci, na kraju završavamo emisiju. Ovo je bila Aranka Kiš, pesnikinja subotička, ali i prozni pisac. Čitajte knjige Aranke Kiš i nemojte se svađati, vodite ljubav. Moje ime je Mile Tasić i do naredne emisije vas pozdravljam.
opušteno.